Ovo je jedna od retkih njiva pod Lucerkom, a još ređe ima deteline. Nekada davno, tamo prema Vršcu, bila je jedna firma koja se zvala Alfa Protein. Velika firma, firma koja je mnogo izvozila. Kako god da si krenuo po Srbiji, svaka treća njiva je bila pod lucerištima, ali bilo je i stoke. Sad ima sve manje i sve manje. Danas ćemo ja i Slaviša da vam kažemo kako da lucerka postane dohodovna i kako da od nje pravite dobar profit. Prvo za one koje, evo ovako, sade njivicu za svoje krave, kako da dobijete jedan otkos više i kako da ovu silažu sačuvate da ona bude zdrava, da nemate truleži. Pre svakog košenja bilo bi dobro da uzmete i da poprskate lucerku sa ekstra solom. Ekstra sol u sebi sadrži bakterije Bacillus subtilis. To je prirodan antibiotik. Prvo što ćete za tih nedelju dana da dobijete malo više na težini. Drugo, kada pokosite lucerku, na samoj lucerki ostaće malo bakterice. Te bakterice će da vam sačuvaju zdravu silažu, a ono malo što ostane, to će biti prirodni antibiotik, poboljšat će crevnu floru kod vaših životinja koje hranite s ovom lucerkom. Ako radite tretmane, znači posle košenja ekstra sol 2 litra na hektar, 200 ml organika i ako dodajete taj Baltazar ili Genesis Special, Baltazar 1 litra, Genesis 2 do 3 litra, to je pre prvog otkosa, znači kad detelina bude jako mala, onda krenete jedno 3-4 tretmana, vi ćete da dobijete jedan ili dva otkosa više. Ali ono što je važno, dobit ćete na masu, dobit ćete na suve materije. I dobit ćete jedan benefit, imat ćete zdravu silažu, imat ćete zdrave životinje. I ljudi, moram da vam kažem da oni, jedna od dohodovnijih kultura, to je ta neka semenska lucerka. Međutim, sad ću da vam pokažem šta znači lošo gajanje semenske lucerke i šta znači šteta koja će ta semenska lucerka da napravi, ne samo za gazdu, zato što neće dobiti količinu koja je potrebna, nego će da napravi i za buduće proizvođače lucerke, oni koji kupe ovo seme. Pogledajte koliko viline kosice. Njihovo seme je toliko malo da ne postoji način da se ova njiva očisti i da ovo seme bude seme koje će biti ispravno za da može da služi kao semensko. Za proizvođače pošto ovo dugogodišnji zasad, treba da se eksploatira 5 do 7 godina. Najveći problem kod lucerišta koje su dugogodišnji su bolesti korena. Zato mi preporučujemo na jesen da uradite jedan tretman insekticidni kako bi reducirali štetočine i to je mnogo važno preno što u ovakvim stalnim zasadima veliki broj insekata prezimi. Znači, 250 ml tog našeg zlato, u stvari 250 g zlatospilana i 200 ml cipermetrina, to je dovoljan tretman insekticidni. Onda, ako ne možete da nabavite flamingo ili valijant, uzmite bilo koji triazol. Imate tebu, protiokonazol, znači, ili neka kombinacija, ali obavezno jedan fungicid. I 2 litra ekstra sola, pola litra organika i 3 do 4 litra genezisa. Sad genezis koristimo ili Baltazar,
koristimo ga, koristimo njegove alge. Dodate duplo više vode na hektar i lepo natopite, znači kada pokosite, kada skinete seme sa njive, potopite da biste ojačali koren. Sadašnji neki prinos, koliko govore, je negde 700-800 kg semena. Kažu da je negde oko 3 eura, to apsolutno nije malo. Ako vi to lucerište eksploatišete 5 ili 7 godina, a nemate dodatne ulaganja zato što ste ga već zasnovali, osim da se brinete kao dobar domaćin o njemu, a ne ovako kako što je ovo ovde, onda vi imate siguran prihod od 1500 do 2000 eura na godišnjem nivou. Ta lucerka, ukoliko je gledana po svim propisima i u stalnu kontrolu inženjera za zaštitu bilja, može slobodno da ide u izvoz i vi imate zagarantovan prihod. Znači, za sve one proizvođače koji lucerku ili detelinu gaje za svoje potrebe, pre otkosa 2 litra ekstra sola kako biste imali dobru silaž. Tražila sam od Slaviše da kažem još jednu rečenicu. Ljudi, morate da znate da briga o zemlji je najvažnija stvar. Zato je ona naša maksima bila. Zemlju nismo nasledili od predaka, već smo je pozajmili od naših potomaka. Biti dobar domaćin, voditi brigu o zdravlju zemlje trenutno je jedna od najbitnijih stvari za sve nas. Pratite emisiju Otkos. U sljedećoj emisiji ja i Slaviša ponovo na njivi i dobit ćete tačnu informaciju ili biološku kontrolu viline kosice. Vidimo se u subotu, ljudi.